radnika od 2000. do 2012. godine. Sve smo izgubili. Sve fabrike smo izgubili, što je važno. Ne zaboravite, otišla je Crna Gora, što je bio preduslov da nam ocepe Kosovo i Metohiju. 2008. su doneli odluku o proglašenju nezavisnosti. A zašto su to mogli? Pa imali ste jednog predsednika koji se svađao sa premijerom, premijera koji je mrzao predsednika, ni o čemu i ni oko čega se nisu dogovarali, nisu razgovarali i ni jednu normalnu i racionalnu odluku za Srbiju nisu mogli da donesu. Ja zato smatram i zato sam se ovoliko angažovao. Zato sam se ovoliko angažovao i zato se ovoliko borim. Mogao sam da sedim u kancelariji da kažem ja sam predsednik do 2027. Nemam nikakav problem. Ali ja znam da Srbija ne može da uspe. Da Srbija ne može da ide napred ukoliko ne pobedi lista Srbija ne sme da stane. To prosto nije moguće.